Indian love story. Ovo je ljubavna priča između Rubija, Maharadže Rubija i mene. Ovo je 12. epizoda. Pogledajte prethodne epizode da biste razumeli o čemu se radi. I nastavak sledi u ovoj 12. epizodi o mom životu sa Rubijem. Ja sam sanjala svake noći Rubija da dođe da me spasi od svog brata, blizanca koji me je kidnapovao i stavio u podrum da živim s njim. Ok, jeste, taj podrum jeste bio luksuzan apartman. Ja mislim iskreno da vam kažem da je njegov brat mene jako volao i da je on mene zato kidnapovao i odveo na ono ostrvo, na ono pusto ostrvo, to jest moj ostrvo u Indiji. Međutim, ja ipak sam volila mog Rubija. Mislim, znate šta, oni su bili potpuno isti. Nije mogao čovjek da ih razlikuje, ali ja sam uvek po prstenu znala. Uvek sam znala ko je moj Rubi. I zato možda je to bilo više psihički da sam ja očekivala da se moj Rubi pojavi. Međutim, njega nije bilo danima. Danima ga nije bilo i ja nisam znala šta ću da radim. Jer, znate kako, nekada s ovim Rubijem mi je bilo lepo, s njegovim bratom, blizancem. Međutim, ipak to nije bio moj Rubij. I ja sam želela da se on pojavi i čekala sam ga svake noći da dođe. Svake noći sam čekala ili pre svakog jutra. Jednog dana se desilo. Još smo spavali, bilo je rano jutro. I neko je zakucao na naša vrata. Neko zakucao na naša vrata. Ja sam ustala. Rubi me pitao gde ideš. Ja sam rekla da neko kuca da otvorim vrata. I tako ja sam otvorila vrata. I na moje ogromno zaprepašćenje. Neko se pojavio na vratima koga nisam mogla ni da sanjam da će doći vidjeti. Nećete verovati, neko ko nikada nije došao u ovu palatu, neko ko se nikada nije pojavio da sam ga videla u Londonu, bila je niko drugi, Rubijeva majka. Mislim, ja samo što nisam pala, samo što se nisam osvestila. Mislim, Rubijeva majka, šta ona traži ovde? Šta ona traži, zašto ona došla? Međutim, ona je istog trenutka prošla pored mene i pravo ušla u kuću. I rekla je Rubiju, šta ti radiš ovde? Šta ti radiš ovde? Pitala ona njega. Na engleskom. Na engleskom. Znači, zna i ona engleski, a dok sam bila u Indiji, dok je bila svadba, nikada sa mnom nije reč progovorila. Morali su da nam prevode. Rekla je, ustanite, sada ću ja da vam skuvam čaj. Ja reč ljudi nisam progovorila, jednu reč. To je za mene bio smak sveta. Mislim, Rubijeva majka, šta ona traži ovde u mojoj palati gde ja živim? Odakle ona sad ovde došla? Kako se ona pojavila? Hiljadu pitanja, nisam znala, usta su mi bila zatvorena, a Rubi je ustao. Znači, Rubi sa 2Y, Rubi broj 2, koji je živeo tu sam, je ustao iz kreveta i kao poslušno malo dete je krenuo za majkom i pratio je svuda gde ona ide. Ona mu je rekla, sedi tu na stolicu. Rubijeva majka, šta je ona tražila tu? Šta je ona tražila? Zaprepašćenje ljudi, zaprepašćenje, ko sve ovo može da izdrži? Znači, usta su mi se zavezala da nisam znala reč da progovorim.
Samo nam je rekla, sedite za stolom, budite tu za stolom, sedite, sada ću da vam skuvam čaj. I ja kažem, pomislila sam baš lepo, znači došla da nas probudi, ali u duši sam znala da se nešto dešava, nešto se dešava. Tako da sam ja otprilike, nisam mogla da naslutim šta će se desiti, nikako, to nikako, apsolutno. To ni u snu nisam mogla da sanjam, ali ona nam je donela čaj i stavila jednu šoljicu njemu, a jednu šoljicu meni. I Sela je za stolom za sebe, ona nije kuvala čaj da pije. Znači, Sela je u glavnom onom na kraju stola i ništa nije govorila. Čekala je da mi pijemo čaj. Ja počela sam da pijem čaj, Rubi, valjda uznemiran, i zaprepašćen, možda i uplašen. Rubi je počeo brzo, jako je čaj bio vruć, on je počeo brzo da pije čaj, i Rubi je to tako brzo popio taj čaj, verovatno od straha, zaprepašćenja, o tome da je želeo da ipak svoju majku posluša. I eto, desilo se da je Rubi popio svoj čaj vrlo brzo, ljudi. Vrlo brzo je popio svoj čaj. I onda sam videla kako Rubiju glava pada dole, ovako pada mu glava. Pada mu glava na dole. Razmišljala sam, Bože, da li će on sada da se onesvesti, razumete, da će da se onesvesti, šta se sa Rubijem dešava? Nisam mogla da verujem, ljudi. Šta se dešava sa mojim Rubijem? U stvari, ne sa mojim Rubijem, nego sa njegovim bratom. Zašto mu glava klima dole? Da li je toliko uplašen da će da se onesvesti sada? Šta se dešava ovde? Šta se dešava? Ja sam bila šokirana, znači, otkad je ona ušla u stanje reči, nisam progovorila. I Rubi je tako zaspao. Totalno je zaspao. Pa za stolom, samo što smo se probudili, kada je bio čaj, Rubi je zaspao. I Rubi se više nije. Mu je donula čaj. Od koga se Rubi više nije probudio. Otvorila je ona vrata. Ja sam samo posmatrala. I pozvala je neki ljudi da uđu. Ušli su ljudi u naš apartman. Uzeli su Rubija. Stavili su ga takođe u onu stolicu ponovo, gde ga oni uvek nose kad je onesvešćen. I Rubi je iznešen iz moje sobe. Vrata su ostala širom otvorena, ona je izašla za njima. Meni ništa nije rekla. Znala je verovatno kad su vrata otvorena da ću ja da izađem iz sobe. No? Ja sam tako napustila apartman u podrumu gdje sam bila. Rubi broj 2 je odnešen u svojoj stolici, onesvešćen. Ja sam se popela u moju sobu polako. Tamo su me sačekale one 3 žene koje brinu o meni. I doneli su mi doručak. Doneli su da me obuku na ove haljine. Jedna od tih haljina je bila ova, sada ću da vam pokažem. I znate šta? Ja sam bila i u šoku. Ja sam htela da se onesvestim. Meni je bilo muka u stomaku, meni nije bilo više ni do kakvog doručka.
Ja sam pomislila, meni ovdje preti opasnost od svih ovih ljudi. Znate šta, ako ona može svog sina da onese u jednoj sekundi, šta onda ona meni može da uradi? Šta oni meni mogu da uradi? Razumete? Ja sam prvi put u životu, kad sam se udala za Rubija, ja sam prvi put u životu pomislila da ovo je strašno, ljudi, da ja mogu da nestanem, da me pojede mrak za 2 sekunde. Razumete, tu su moja deca koja sam mislila da su sigurna, međutim, ispadne da mi nismo bili sigurni. U tom trenutku sam ja počela da razmišljam o svojoj deci, o sebi, o svom životu i o tome u što sam se ja upustila. Ljudi, ko su ovi ljudi? Znate, gdje su Rubijeve te druge žene? Razumete, žela sam sada da ih upoznam. I u sljedećoj epizodi ćete vidjeti, ja sam upoznala Rubija i njegove žene, 8 žena. I to tako što sam ja uspjela da njih prevarim, uzela sam život u svoje ruke i od tada se sve promijenilo u mom životu. U sljedećoj 13. epizodi vidjet ćete što se desilo sa Rubijem. A do tada pogledajte sve prethodne epizode kojih ima ukupno 13.